Esselamu alaikum, dragi moji trećaci, i dobrodošli na još jedan čas bosanskog jezika i književnosti. Jedan pisac svjetskog glasa je napisao Sve sretne porodice liče jedna na drugu. Svaka nesretna porodica nesretna je na svoj način. Dobro upamtite ovu rečenicu. Ona će nam nekada više, a nekad manje, biti vodič kroz nastavne sate koji nas očekuju. Mnogi književni kritičari upravo ovu rečenicu smatraju jednom od najpoznatijih u historiji književnosti. Pretpostavljam da vam je ova rečenica bila jasan pokazatelj da je riječ o jednom epohalnom romanu koji je i dobio ime po glavnoj junakinji. Ana Karenina. A najprije da čujemo nešto o poznatom i slavnom Tolstoju. Lav Nikolajević Tolstoj je po poreklu grof. Rođen 9. septembra 1828. godine u mjestu Jasna Poljana. Životni put Tolstoj išao je putanjom od kocke pa do razboritog pera. Virginia Woolf ga smatra najvećim piscem, a Flaubert je tvrdio da jedna Tolstojeva pripovjetka vrijedi više nego cijo njegov lični opus. Nije uspio završiti fakultet, ali je zato njegov intelekt bio usmjeren ka životu i čitanju tragao je za ljubavlju, živeći životom uobičajenim za aristokratski podmodak. Radu je bio viđen u najvišim društvenim krugovima, a kao književnik bio je uvažavan i cijenjen. Nije volio društveno udvaranje, jer je osjećao da se iza toga krije licemjerstvo. Izbjegavao je književne večeri i debate, jer je bio finansijski jak da sam iznese svaku svoju zamisao godine 1861. prisustvovao je smrti brata Nikolaja koju će detaljno opisati u romanu Ana Карењина i koja će ga duboko užasnuti i natjerati da krene u potragu za smislom života. Lav Nikolajević Tolstoj putuje po Evropi i ta njegova putovanja će promijeniti neka tradicionalna mišljenja. Kroz njegova dijela upoznajemo društvo 19. stoljeća sa svim tamnim i svijetlim stranama. Za ovog pisa je karakteristično detaljno opisivanje svega, u šta ćete se i sami uvjeriti dok budete čitali. Obratite pažnju na psihofizički opis likova. Ono što je prošlo više ne postoji. Ono što će biti još nije došlo. Pa šta onda postoji? Samo ona tačka u kojoj se sastaju prošlo i buduće. Eto. U toj tački je sav naš život. Govorio je Lav Nikolajević Tolstoj. Tolsto je neprevaziđen u umjetnosti pisanja romana, a njegovo dijelo Ana Karenjina smatra se remek dijelom i vrhunskim ostvarenjem realizma. Njegov stil se opisuje kao epski, snažan, homerski, naivan, objektivan i klasičan. Tema romana vezana je za savremeni život iz visokih moskovskih i petrogradskih krugova. Ovaj nastavni sat ćemo iskoristiti da dobijete određene smjernice i upute kako biste što bolje i lakše razumijeli roman koji je skoro dva vijeka iznova interesantan, jedinstven i neprevaziđen. Objavljivan je u dijelovima od 1873. do 1877. godine. Glavna tema romana je problem braka, ljubavi i preljube, osvjetljen sa svih aspekata između traganja za ličnom srećom i idealom, društvenih konvencija i moralnog zakona. Roman je podijeljen u osam dijelova – a dijelovina poglavlja. U vrijeme prikupljanja građe za roman, Tolsto je bio zaokupljen moralnim pitanjima, što će se jasno manifestovati kroz likove u dijelu. Uporedo sa glavnom temom romana, obrađuje se i tema Ljevinovog traganja za odgovorima na pitanje o smrtnosti čovjeka, njegovoj ulozi u svijetu i smislu života. Tema romana obrađena je kroz tri fabularne linije, odnosno tri priče. Prva je brak Stepana Arkadijevića Oblonskog i Darije Doli Aleksandrovne Oblonski. Druga, preljubnička veza Ane Arkadijevne Karenjine, udate za Aleksija Aleksandrovića Karenjina sa grofom Aleksijem Kirilovićem Vronskim. I treća, odnos prije braka i kasnije u njemu Konstantina Dmitriča Ljevina i Katarine Kiti Aleksandrovne Ščerbacke. Sve faze fabule postavljene su i prirodno utkane u široki kontekst života ruskog visokog društva 70. godina 19. stoljeća. Kroz ove faze ste upoznali i glavne likove koji će biti pokretači svega u romanu. Ana Karenjina nije običan roman. To je roman života. U početku romana, u ostalom, vidjet ćete dok budete čitali na oko stotinu strana. Ana se ne pojavljuje. Poslije njene smrti, roman se nastavlja na preko 50 strana. Po Tolstoju tako treba da bude, jer život je tok. Junakinja je ušla u njega, našla smrt u njemu, ali tok se nastavlja. Zato, dok čitate dijelo, obratite pažnju na likove, njihova razmišljanja, odluke i dijaloge. Od trenutka kada su se na stanici upoznali, Ana i Vronski, kao kobno predskazanje, pojavljuje se smrt. Jedan čovjek je pregažen. Pročitat jedan dio iz romana u kojem pisac opisuje prvi susred Ane Karenjine i grofa Vronskog. Vronski pođe za kondukterom u vagon i na ulazu u kupe zastade da načini put gospođi koja je izlazila. Bacivši samo pogled na spoljašnjost te gospođe, Vronski sa običnim taktom čovjeka iz velikog svijeta poznade da ona pripada višem društvu. On se izvini i pođe u vagon, ali osjeti potrebu da je još jednom pogleda ne zato što je bila vrlo lijepa, niti zbog elegancije i skromne gracije koja se ogledala u cijeloj njenoj pojavi, već zato što je u izrazu njenog milog lica, kad je prošla pokraj njega, bilo nečeg osobito nježnog i umiljatog. Kad se on osvrte i ona okrete glavu. Njene sjajne, sive oči, koje su se činile ugasite zbog gustih trepavica, zaustaviše se na njemu ljupko, kao da ga je poznavala. I odmah zatim pređoše na gomilu svijeta kao da nekog traže. U tom kratkom pogledu Vronski zapazi uzdržanu živahnost koja je igrala u njenom licu i prelijetala između sjajnih očiju i jedva primjetnog osmijeha, koji je treperio na njenim rumenim usnama. Kao da je suvišak nečega toliko ispunjavao njeno biće, da je i mimo njenu volju izbijao čas u sjajnom pogledu, čas u osmijehu. Ona namjerno ugasi svjetlost u očima, ali se ova i protiv njene volje sijela u osmijehu koji se jedva opažao. Susret na željezničkoj stanici zauvijek će promijeniti živote Ane Karenjine i grofa Vronskog. Stiče se utisak poigravanja sudbine. Ana dolazi sa namjerom da riješi bračne probleme svog brata, a već je na pomolu ljubavna oluja koja će uništiti njen brak. Međutim, susret Ane i Vronskog promijenit će i živote Katarine Aleksandrovne i Ljevina. Počelo je da se odmotava klupko koje se neće zaustaviti, nekada kotrljanje je praćeno osmjesima, nekada suzama, ogorčenjem i osudama. Obratite pažnju na osude, ali i na osobe koje su emotivno povrijeđene. Književna ostvarenja se najbolje upoznaju kroz određene istraživačke zadatke, pa ćemo tako i za ovo dijelo izdvojiti par zadataka koje ćete, nadam se, sa zadovoljstvom uraditi. U romanu su opisane četiri porodice i tri braka iz visokog ruskog društva. Napravi u bilježnici porodično stablo svake porodice. Objasni međusobnu povezanost ovih porodica. Okarakteriši porodice tako što ćeš izdvojiti bar tri osobine za svaku. Protumači simboliku prvog susreta Ane Karenjine i Grofa Vronskog. Koja scena iz romana ostavlja snažan utisak na čitaoca? I za kraj da napravimo kratak osvrt nekih zapažanja od strane velikana sa polja pisane riječi. U Ani Kareninoj Tolstoj je dao izuzetno psihološku analizu ljudske duše, vrlo duboko i snažno, s realizmom umjetničkog opisivanja koji do sada nismo imali, rekao je Fjodor Dostojevski. A Thomas Mann ga je nazvao najvećim romanom čitave svjetske književnosti. Ovaj nastavni sat za vas je pripremila profesorica Azemina Haćić Dacić. Toliko za ovaj čas.